Me dice, zaista ovo dopada. Rastresit. Krčka. Malo je frskavi. Dobar dan. Kanal Bakine kuhinje. Dobrodošli. Danas idemo napraviti jedan hlebcivo. Još malo nekih dodataka, pa pogledajte, ostanite do kraja i naučite još jedan lep recept. Napominjem da sam ovaj recept juče dobila od moje ujne koja se nalazi u Subotici. Ona je, ima je negde, ja mislim, 85-6 godina. I juče je zovem i kažem, ujna, kako bi se baka stavljala, ja se već sad kao dete ne sjećam toliko, sjećam se nekih pojedinaca, kad je pekla hleb, ona je po 6-7 komada u onoj peći napolju, to je zidana peć, pa se roži odrde, pa se to ugre, pa onda s onim velikim lopatama se stavlja taj hleb, pa se gura unutra. Kako ostavlja kvasac? I onda je meni ona objasnila, a ja kažem, dobro, ali ako uopšte nima kvasca, pa kaže, ja u zadnje vrijeme ne mogu da nađem u Subotici kvas, ali mi je komšinica rekla da je odličan hleb sa pivom. I onda meni je ispričala tako neke malo detalje kako se to pravi. Ja sad ću napraviti, kažem, prvi put ću napraviti sa time, kako je ona to meni ispričala, pa vidjet ćemo kako će to sve ispasti. Znači, bit će to jedan hleb bez kvasca sa praškom za peciju. I šta ćemo raditi? Idemo prosijati brašno i prašak za pecivo. Znači, bacit ćemo to u rešeto. Sam skeptična kod tog hleba, ali dobro, vidjet ćemo sad kako će to ispasti. Ona kaže da redovno sad to pravi i da je se dopada. Malo kaže ima hrskaviju u koru, teže se seče, ali je unutra fino mekan. Nisam rekla, ovdje ima 400 grama brašna. Ja sam odvojila 400 grama brašna. Znači, jedan prašak za pecivo. A soli. ml ulja. I otvorit ćemo sad pivo. Znači, to ćemo sad zamesiti sa pivom. E, sad je problem izmeriti tačno koliko treba. Prije nego što stavim pivo, zaboravila sam staviti šećer. Znači, jedna kašica šećera da možemo da ovo malo kvasa što ima u pivu. Ova šolja je 200 ml. Ja ću sipati oko 300 ml. Sad ćemo da vidimo. Interesantno. Na testo. Kako ćemo ga spakovati sad u pleh? Ja bi to malo obradila. Možda je moglo i 200. Malo mi deluje to malo mekše. Mm.
Ja ću dodati još vrlo malo brašna. Evo, cijedno 50 grama. E, sad ćemo to dobro rukom obraditi. Evo ga. Malo ćemo staviti neku kap. E, uljarenom ćemo uključiti na 200 stepeni, pa idemo ga ispeći. Sad koliko mu treba. Ajde, da idemo na 35-40 minuta. Evo ga hleb. Mogu vam reći, ne izgleda loše. Ujna, dobar ti je hleb, samo je izgleda dosta tvrd. Malo ćemo ga pokriti sa krpom, ako može malo da omekne, ako ne, krckat ćemo. Evo ga naš hleb. To je hleb bez kvasca. Šta da vam kažem? Ne može da bude kao onaj hleb, ali je ko voli krckavo. Fantastično. Sat vremena na 200 stepeni. Eto, pred kraj sam ga malo pokrila. Evo me. Da vam pravo kažem, meni se zaista ovo dopada. Rastresit. Krcka, malo je hrskaviji. Otišla sam poslije na internet i ukucala hleb sa pivom. Imate bezbroj recepata. Znači, eto, ja sam koristila recept moje Unje, ali imate na razne načine sa jogurtom. Što sam još primijetila, čak i jaja stave. Međutim, ja sam htjela, evo, čisto ovako da uradim jedan, da tako kažem, seljački hleb. Pa vi probajte. Morate ga malo duže peći. Bez sat vremena nikako. On je težak. Samo krska. Čujemo se. Pokazat ću vam još jedan način pravljenja hleba.
u sljedećem videu. Moramo se snalaziti kako znamo i umemo, dok traje ova situacija. Bože, samo se smiluj na nas i pomozi nam. Čujemo se ujutru. Opet ćemo nešto smisliti. Samo da ja budem zdrava. Verujte, zdravlje mi izdaje. A i ove naočare mnogo mi padaju. Imam nove naočare, ali nekako sam naučila nove stare. Prijavljujte se na kanal ukoliko želite. Pišite komentare. Ali molim vas, vodite računa šta pišete. Nemojte, mislim, vi koji prvi put dolazite da lupate bez veze neke gluposti kao što je gledaj baba stara pa farba kosu. Ha, da mogu da ga gađam u ekran. Kako može tako da mi napiše da farbam kosu? Mislim, ajde sad, lakiram nokte i to sve sad, ajde razumem. I sad sam nokte podrezala skroz i još ću da ih srubim zbog ovoga svega što se dešava oko nas, pa ćemo posle da se modiramo. A to je to za danas. Nadam se da ste još nešto naučili. Ujna, hvala te, cmoka i za tebe, i za mog ujaka. Hleb nije loš, može biti bolji, zaista. Možda je neki recept još bolji, ali ona je meni taj dala. Možda kako se stavi malo jogurta, to je ide, ali nekako mi nelogično jogurt je bio. A vama? Ali ljudi, žene prave svakako. Meni je ovo baš ono, ok. Hvala vam negdje što ste se i danas družili sa mnom.